Evo, samo malo da se razladim sa mojim lentivatorom, pa da vam ispričam jednu priču. Nije priča, nažalost, deco, živa istina. Da li ste vi znali da sam ja nekada bio direktor? I znate vi šta znači ta reč direktor, a? Ne znate. Sve ono što ne znate, obavezno da pitate koga? Tate i mame. Jeste, ja sam bio direktor, a gdje može da bude direktor jedan klovan, deco? Šta mislite? Šta je? Da li vam pada na pamet? Gdje može da bude direktor jedan klovan? Pa normalno, deco, u cirkusu, i to ću vam odmah pokazati sliku mog cirkusa, vidite ga. Divan je to cirkus bio, deco, jedan od najboljih u svetu. Morat ću malo, pošto je priča malo duža, malo ću povremeno da čitam i izvinite, deco, nemojte da se ljutite, ko će da nauči ovoliki tekst na pamet, vidite koliko ima. Ko li mi smišlja samo ove tekstove? Platit ćeš ti. Znači, deco, naš cirkus je imao izuzetno bogat program. Obično smo počinjali sa životinjama, posebno smo bili poznati po tome što imamo razne vrste životinja, a jedini cirkus na svetu smo bili mi koji smo imali, šta mislite šta? Imali smo vola, u cirkusu smo imali vola, znate kako je bio lep? Dasa vol. I kad se setim, deco, pa kad najavim, poštovana publiko, a sada imam čast da vam predstavim konja, pravog pravsatog konja, a konj ne da je bio lep, i jahačica na njemu je bila prilično lepa. Napravili su puno krugova po areni, jahačica je izvodila neviđene vratolomije na konju, bravo, veselo su pljeskala dečica, oduševljena su bila dečica. I onda mi stvarno nije jasno, zašto ponekad, a čuo sam ponekad, neki ljudi, kada su ljuti jedni na druge, pa kažu jedan drugom: kad ćeš da mi vratiš pare, konje jedan, a? Dok li ću čekam ja na pare? Odmah da si mi vratio pare, konje! Ima deco takvih ljudi, mogu da se sretnu, nije lepo, ali kažu tako je ponekad. A posle toga, no, to nije bitno, posle toga, deco, pojavio se klovn koji je zasmejavao decu sa svojim uobičajenim, znate, klovnovi izvode neke bezvezne kerefeke, i pojavio se slon. A slon je bio slonina. Genije slon. On je došetao do arene, onda je spustio svoju guzetinu, ima je stvarno veliku guzu, slatku veliku guzu, hteo je da pozdravi kao publiku, pa se kao spremao da održi govor publici, a mi znamo da slonovi ne znaju da drže govor, zašto slonovi ne znaju da drže govor? Zato što govore slonovskim jezikom, a mi ih ne razumemo. I posle toga je on u znak pozdrava zatrubio svojom trubom. Ma to je bilo mnogo lepo, deco, mnogo lepo je bilo. I stvarno mi nije jasno zašto ponekad ljudi, desi se to ponekad, znate, kada su ljuti jedni na druge, pa znaju da kažu jedan drugom: slone jedan, zašto si me cinkario kod pere Mike Lazar, tako nešto. Kažu, čuo sam je. I posle, to nije bitno, i posle toga, deco, pojavili su se majmuni i majmunčići. Pa znate koliko je to bila lepa tačka, deco. Tata majmun je Kobajagi kao čitao novine, a mama majmunica je Kobajagi spremala ručak. A znate šta su radili majmunčići? Pravili su lom po kući, mar su pravili, deca su se grohotom smela, držale su se svojim ručicama za stomak od smeha. Mnogo je bilo smešno. I onda je kao Kobajagi mama, majmunica, bila ljuta na tatu, što samo čita novine, neće ništa da pomaže u kući, i onda je sipala Kobajagi punu šerpu supe tati majmunu na glavu. Pa znate koliko je to bilo smešno, deca? Mnogo je bilo smešno. Pa toliko su bili slatki,
da mi stvarno nije jasno, pa zašto ponekad kad su ljudi ljuti jedni na druge, kažu jedan drugom, majmune jedan, vidi kako si, ko majmun si, kad ćeš bre ti da se javiš tamo, a? Što se nisi javio? Ili tako nešto, neki razlog, smisle samo da bi rekli ružnu reč, jedan drugom. To nije bitno. Posle toga, deco, posle toga se pojavio onaj vo. Naš cirkus jedini u svetu imao vol. Pojavio se vo, on je kao veselo pasao travicu i onda mu je prišla slatka kravica. Znate kako smo je zamaskirali? U stvari, klovn je bio zamaskiran u kravicu i on je kao prišao volu, kao zaljubljeno je malo zamukao i vo se zaljubio, zatreperio sve, ovolike trepavice imamo, ovolike trepavice, zatreperio je zaljubljeno prema kravici, pa su onda zaigrali, deco, to je bilo teško da se nauče, ali naučili smo vola, zaigrali su divnu igricu, tango neki tako nešto, znate onu pesmu iz filma Love Story, pitajte tati i mame, oni se sećaju sigurno, mnogo je to lepo bilo, pa znate, pa sada mi pođu suze na oči od ščednosti, kako su oni to lepo sve to uradili od srca, ma i sreća se videla u njihovim očima, što vide da publici se to mnogo dopalo. I onda mi stvarno nije jasno zašto, ma zašto kada su ljudi ljuti jedni na druge, kažu jedan drugom, vole jedan. Zašto se tako ponašaš, a? Vole jedan. Čujem ponekad je, deco, nisam vam pokazao slike da vidite, evo, to je moj konjić, vidite ga što je lepo. To je moj konjić, a vidite slon što je bio sladak, deco, čuvam ja slike, to je uspomena na njih. Pa evo majmun, evo tata majmun kako čita novine i evo je ona prekrasna kravica, deco. I šta se desilo? Šta se desilo u cirkusu mom, šta mislite? Sve je bilo divno, publika je bila oduševljena, deca su bila presrećna, životinje su bile presrećne. Sve dok se nije desilo nešto. Tamo u publici dve čike su se zakačile oko nečega i jedan drugom, kaže onaj prvi čovek, kaže ovom drugom, kaže, što si mi stao na nogu? Što si mi stao na nogu? Konju jedan, što si mi stao na nogu, a? Ovaj drugi, deco, znate što je njemu rekao? Kaže mu, koga ti nazivaš konje? Slonu jedan, nemoj sada da te ščepam ovde, pa ćeš vidjeti svog Boga. Deco, naljutili su se jedan na drugog, strašno je bilo ono gledati i slušati. A onaj prvi, ni peti, šestog, ovom drugom, kaže, šta bre ti hoćeš? Šta hoćeš ti, majmune jedan, kaže on njemu, majmune jedan, ajmo napolje da se bijemo, napolje, majmune jedan, koga ti nazivaš, ovo ono, kako ga je već nazivao. A ovaj prvi, ili drugi, uopšte nije bitno ko je, kaže, čekaj bre, šta bre ti hoćeš, volino jedna, hoćeš da se biješ, a? Ajmo napolje da se bijemo, ti pokaže ko... Strašno je bilo, strašno je bilo. Znate šta je najstrašnije u svemu tom? Sve to su slušale moje životinje. Kada su one čule kakvo mišljenje ljudi imaju o njima, u kom smislu ljudi koriste njihova imena kada se obraćaju jedni drugima, sve životinje su mi dale otkaz. To je strašno bilo. Dale su mi otkaz. I šta sam ja mogao? Morao sam i ja da dam otkaz. Jer bez ovih divnih životinjica nije imalo smisla da ostanem u cirkusu. A zašto? Zašto sve to? Zašto sve to? Samo zato što ljudi koriste imena divnih, prekrasnih životinja u vrlo, vrlo ružnom smislu. Jadne moje životinje. Ajde, Stravodac, ajde. Jadan konj, jadan bol.